Vrbas je oduvek bio jedan od glavnih srpskih centara kada su fudbalske sudije u pitanju. Milorad Mažić je učinio da se za njegov grad čuje i u svetu. Jedan od najboljih arbitara na planeti ostvario je praktično sve što je naumio u svojoj profesiji, iako je počeo da deli pravdu na mečevima tek sa 23 godine. Sudio je finale Lige šampiona 2018. a bio je zadužen i da sve bude u redu na derbijima u Egiptu, Kataru, Rumuniji, a sada i u Kini. 13 puta je sudio na mečevima Crvene zvezde i Partizana, za koje kaže da su i bili najbolji temelj za najviša dostignuća. Pa, počeci, kao i svako dete, igrao sam fudbal, nije to ništa novo i fudbal je bila moja strast i izazov. I posle nekih raznoraznih povreda, prvo preloma noge, dvostrukog preloma noge, čovek, da ga sad ne spominjem u emisiji, koji mi je slomio nogu kad sam imao 14 godina, je posle toga napravio zavidnu karijeru, čak igrao i Ligu šampiona. I nakon tog oporavka sam imao drugih nekih povreda i pet operacija kolena, vrlo zahtevnih, i opredelio sam se neplanirano, tad nisam ni razmišljao da se bavim ovim poslom kojim se sada bavim, ali je to bio neki normalan sled stvari da ostanem u fudbalu. Suđenje je bilo u to vreme vrlo popularno u gradu iz koga ja dolazim, u Vrbasu. Jer je dao zaista plejadu onako respektabilnih sudija. I za vreme stare Jugoslavije, tada Srbije i Crne Gore, i od samostalnosti Srbije isto se nastavio taj trend 2006. godine. Tako da sam se opredelio za suđenje relativno kasno, u 23. godini, jer ranije nisam mogao posle par godina od poravka i tih svih par operacija, sad da ne kažem more. Tako da krenuo sam u tom da probam, da vidim, i na kraju sam shvatio da posle prve odsuđene utakmice da suđenje će biti deo mog života, i to veliki. Tako da, u principu, to je to. Srpski derbi ima neku posebnu strast. Praktično i jednog, možda iz jednog prostog razloga, što većina populacije podržava jedan ili drugi klub. Tako da, onako, izazovna jedna utakmica sa puno... Pogotovo što sudije koje sude srpski derbi žive, nastanjeni su i potiču sa ovih prostora. Vi kad odete da sudite derbi u stranu zemlju, da li je to Rumunija, Katar, Saudijska Arabija, Kina ili, sad da ne navodim, Egipat, vi tu utakmicu odsudite i sutradan se vratite u svoju zemlju. Možete da prelistate, da budete press clipping medija, ili da vam neko kaže kakvi su komentari, ili u principu ne bavite se puno sa tom utakmicom, sem osnovne analize koje uradite. U Srbiji kad sudite derbi, analize traju danima, nedeljama, nekad mesecima, pa se analize završe, pa kad ste delegirani sledeći put, onda ljudi koji dolaze iz medija ili iz klubova se sete šta ste vi sudili pre dve, tri, četiri sezone, navijači. Tako da, u principu, to je još jedna specifična težina derbija u Srbiji. Ali za mene je derbi uvek, i ništa novo neću reći, uvek bio izazov, uvek sam imao jednu posebnu strast da ga sudim i želju. Svi mi kao sudije, ko hoće zaista da se bavi ovim poslom, mislim da im je osnovni neki motiv, ako hoće da ostave neki pečat, da sudi najveći derbi u Srbiji. Nije to, to je jedna od najvećih utakmica, i klarifikovana je kao i najveća, jedna od najvećih utakmica u Evropi ili na svetu, po rivalitetu i svemu tome što ta utakmica nosi. Svi bi želeli, a sa druge strane, kada dođe do delegiranja za jednu takvu utakmicu, mislim da bi svi možda i voleli da ih preskoče. Za nije baš sve jedno. Da, nije baš sve jedno, ali meni je uvek bilo drago i da budem delegiran za jednu takvu utakmicu.
utakmica vam je, da vam sad ovako malo plastično pokušam da objasnim, jel, kao da je kontrolišete, imate uzda i vi utakmicu kontrolišete. Kad imate potpunu kontrolu, vi utakmicu puštate ispred sebe, jel je bitno da utakmicu uvek vi bude ispred vas, da je vi možete kontrolisati na pravi način. I vidite da ona ističe iz ruku, kada ona izmiče iz ruku, vi ta uzda pokušava da zategnete i nekih par minuta sve kontrolišete, ali iskustvom kojim sam imao, uvek sam terao svoje prve saradnike da kad imam osjećaj da imam apsolutnu kontrolu utakmice ili da se ništa ne dešava na utakmici, da je utakmica ušla jednu letargiju, uvek sam ih svakih par minuta podsjećao na to da uvek budu spremni da nešto može da se desi. Jer utakmica u kojoj se stalno nešto dešava, vaša budnost je uvek na visokom nivou. I vi ste uvek spremni za nešto, ali ako utakmica uđe u jednu fazu mirnog toka i to traje 15-20 minuta, onda se uvek nešto desi, ako vi niste spremni, možda eskalira u veliki problem. Mislim da javnost jako malo zna da sudija u toku utakmice donese onih odluka koji se vide, je taj broj negde oko 150 plus 200 koji se ne vide, 200, znači to je preko par stotina odluka koje jedan sudija treba da donese u toku utakmice. Pomoćne sudije treba da donesu, taj broj se kreće negde oko 100. Tako da, veliki je broj odluka, ništa novo nisam rekao, govorim iz svog iskustva, da mi već na teren izlazimo sa situacijom da smo svesni da ćemo napraviti greške. Znači, to je nemoguće da u toku jedne fudbalske utakmice ne napravite ni jednu grešku. To je praktično nemoguće. Jer od broja kamera koje imate, neka kamera će pokazati da ste vi neku grešku napravili. Sad, pokušavate da greške svedete na minimum i pokušavate da te greške koje se dešavaju ili koje su se desile, ili greškice kako god, svedete negde da budu u nekoj neutralnoj zoni. Nemaju finalni uticaj na rezultat, da nema nekih velikih protesta posle utakmice. Znači, to su neke diskutabilne stvari, što bih ja sad rekao, u nekoj sivoj zoni, da li je nešto oko centra ili da li je tu ubacivanje, da li su udarci iz ugla, udarci sa vrata, kako god. Tako da, vi već ulazite sa idejom na teren i to morate da prihvatite da je to tako, da ćete vi sigurno napraviti grešku na utakmici. E sad, sa pripremom i svim tim pratećim stvarima koje vi treba da odradite pred utakmicu, treba da pokušate da te greške svedete na minimum. To neko, kad neko kaže nisam napravio ni jednu grešku, ti ljudi nisu kritični prema sami sebi. Primjena VAR tehnologije, pre svega na svetskom prvenstvu Rusije, je bila izuzetno dobra, sem kad bi izolovali dva ili tri slučaja. Koja? Pa mi smo bili, naša reprezentacija je bila vinovnik jednoga. Vi uvek možete da nađete neki sitan detalj da kažete zašto nešto nije, ali ako 100% vi nađete 1, 2 ili 5%, pa mislim da je onda suludo uopšte i ulaziti u takvu raspravu. Tako da, mislim da pogotovo da nije bilo primjene VAR tehnologije, pa mi bi sad možda o tom detalju ne bi se toliko raspravljalo, ali sa primjenom VAR tehnologije više nema izgovora da nisam video, nisam bio dobro postavljen, za to mene nije bilo dovoljno, kad slika na ekranu pokazuje sasvim nešto drugo. Tako da, taj bar koji je postavljen za vreme svetskog prvenstva, opet kažem, ni jedan sistem nije idealan, ni VAR sistem nije idealan. Taj protokol koji je napisan je vrlo jasan, taj protokol donosi benefit fudbalu, da pokuša da da uslove iste za sve učesnike jedne fudbalske utakmice ili igre, ali da bude minimalna intervencija, a da bude veliki benefit. Tako da, posle svetskog prvenstva, to je bila jedna dobra grupa edukovanih VAR sudija koji su imali iskustva iz nacionalnih prvenstva, koji su tad već počeli da koriste, da li su to bili Italijani, Portugalci, Francuzi. Imali ste jednu plejadu sudija koja je bila
edukovano za to 2 godine. I u početku, kad je počeo taj projekat, zaista nije bilo lako da sad neko vam kaže mislim da si pogrešio, treba vidiš da se proveriš. To je sad već borba sa egom. To je, mislim, jedno od velikih izazova koji se mi sami susrećemo sa poslom kojim se bavimo je ta ego koji svi ga imamo. Sad, kako vi pravite veće iskorake unapred i ta ego kod vas negde počinje da radi, pa uvek ta borba. Tako da uvek govorim i svojim saradnicima sam govorio i kad pričam sa mlađim sudijama, za mene je vrlo bitno da bi kontrolisali ego od velikih igrača, prvo morate da kontrolišete vaš ego, to je svoj. Kod svih ovih subjektivnih odluka, ali tako, finalnu odluku treba da donese sudija. Znači, mislim da javnost nije upoznata sa pravom idejom što se tiče protokola i same primene video sudija, da video sudija ili pomoćni sudija ili četvrti sudija ili asistent video sudije, on može samo da preporuči glavnom sudiji da može jednu situaciju da ide da pogleda, da je pregleda još jednom ili da ih čekira. Ili da sudija na svoju inicijativu misli da se desio jedna moguća velika greška i da on inicira da ide da pogleda situaciju na svoju inicijativu. Znači, s te strane, opet dolazimo do toga, ako vam neko da preporuku da vi odete da pogledate i dajem vam drugu šansu, pa mislim da niko ko koristi malo zdravog razuma takvu šansu neće da odbije. Jer izgovor više ne postoji, nisam video zbog da ne ponavljam. Tako da to za mene je nešto što vam je neko dao drugu šansu, jer sutra dan, kad se bude analiziralo to što ste vi doneli i neko vam je dao drugu šansu, to više nije greška. Vi ste sva... Greška jeste kad bih sad inicijalno pogledali situaciju, ali na kraju ste vi doneli ispravnu odluku i to je vrlo bitno. Bitno je da ste spremni, kad vas je neko poslao da vidite, da ste spremni da otvorite, što bi joj rekli, svoje vidike ili svoj um, da promenite svoju odluku. I sad, vi opet imate, ulazimo u jedan kontraritam gde sudija dolazi ispred ekrana i neko vam je dao drugu šansu i vi tražite razloge da ne promenite odluku. To je pogrešan pristup skroz. Vi možete da promenite odluku na inicijativu ili na sugestiju video sudije, što za mene, kao čoveka koji dolazi iz ove branše, je pogubno. Pogubno iz jednog prostog razloga. Ja hoću da vidim, ja sam video nešto na terenu za igru. Da se ne lažemo, mi u 90% situacija na terenu za igru već znamo da li je odluka ispravna ili nije ispravna. Znači, već iskustvo, taj mišić intuicije, reakcije i svega toga. Ili nismo bili sigurni, taj ugao nam nije bio baš najjasniji, jel tako? Nismo imali najbolji ugao. Da bi vi nastavili normalnim tokom da sudite, vodite utakmicu, da bi imali personaliti, autoritet kod igrača i dalje, po meni je najbolja logika, u praksi se najbolje pokazalo da sudija ode i da pogleda to još jednom i da donese finalnu odluku. Ako negde možemo pričamo o poverenju, to je poverenje u sudijskom, jednom ozbiljnom sudijskom timu. Mi smo došli na varijantu gde sam ja njima mogao da verujem da zažmurim i da mi neko u toku utakmice kaže penal, kazneni udarac, ja ću da ga sviram ili im verujem. Znači, to su stvari, ali to dolazi vremenom svakako i to se izgrađuje. Poverenje je nešto što se teško gradi, a lako gubi. Jedan od osnovnih razloga i krucijalnih razloga je komunikacija. Isto komunikacija između glavnog sudije, što bi oni rekli da bude otvoren kanal, open channel, da bude između sudije i video sudije tog momenta, jer oni imaju komunikaciju, da svaku odluku krucijalnu koju sam ja doneo opišem na pravi način šta sam ja video. Šta sam ja video? I onda je na monitoru proverio. Ako je različito moje objašnjenje, sad ne mogu procentualno da kažem, ako je različito u 80% mog objašnjenja onog što je video na monitoru, pa to je onda već po meni greška. Razumete? Tako da,
to je za mene vrlo bitno da bude taj, ta komunikacija vrlo jasna, vrlo čista, da se napravi dobra priprema, jer niko ne treba da meni dođe i da me štiti i da mi kaže mogu da te podržim. To već čim istiljivo kažeš mogu da te podržim, veliko je verovatnoće da sam ja pogrešio. Ali si ti našao neki mali detalj da bi me podržao, ja svakako ne bi bio zadovoljan posle utakmice kad vidim takvu situaciju. I to je sad, stvar je sad tu, tu će biti puno odstupanja, zato što kvalitet sudija na terenu i kvalitet video sudija nije isti, sa dužnim poštovanjem, jer sudije na terenu za igru su nosioci, lideri, kapiteni svojih ekipa, svoje ekipe, jel tako? I za mene, na kraju, opet kad napravimo suma sumarom i podvučemo crtu i kad odsudim utakmicu, VAR je jedan samo suplement ili alat koji ja mogu da koristim, opet je glavni sudija odgovoran za sve što se desilo nakon utakmice. Jer ja ne mogu da, vi kao običan gledalac, ne znate koja je komunikacija bila između mene i video sudije, jel tako? Imali smo, na primjer, u x situacija, ajde, sad kad se vratim i na svetsko prvenstvo, gde ste imali video sudije, pa možda je ovaj sudija, ne možda, nego je sigurno sudija iskusniji i ima mnogo veći autoritet od video sudije, i po statusu i po svemu. Jer je on glavni, njega znaju, ovaj sad video sudija sedi tamo u onoj sobi. Iz iste zemlje dolaze i možda u toj komunikaciji ja nisam imao tih izazova, jer nisam imao video sudiju iz moje zemlje, tako? Nismo primjenjivali, možda bi ja imao pa rekao, alo bre, šta ti sad, čim ti daš objašnjenje tako, video sudija koji ima manje iskustva i autoriteta, on se odmah povuče, ali tako? Tako da smo imali u toj našoj situaciji sigurno kad je reprezentacija igrala. Ja ne znam kako je ta komunikacija. I bilo bi nekorektno da bilo šta drugo kažem, ali pa meni to je bio jedan ekvivalentan primer gde se trebala da bude reakcija. Sad taj tok komunikacije između njih ja zaista ne znam kako je išao, ali svi su očekivali, sad nemoj da se lažemo, svi su očekivali da kad se vidi situacija, mi smo mogli da nađemo 1-2% da kažemo da podržimo odluku, a 90 i nešto da ne može da se podrži odluka. Tako da nije siva zona, pa da mi sad kažemo siva je zona, da ne treba da se reaguje, tako? Može i ne mora. Ovo je nešto što mora, tako? Pa nije prijatno, ali vi to morate da vežbate. Govor tijela je vrlo bitan. Vi se bavite poslom koji tražite da pre svega prikažete da je sudija bio, da nije bio pravu, da je donio pogrešnu odluku. Ili posle svih velikih odluka, mi smo to vežbali, govor tela, znači, jel kamera odmah ide na sudiju ili na pomoćne sudije, mi smo to vežbali i išli do sitnih detalja kako raditi na govoru tela, kako varati u toj svoj priči, sad možda je malo ružna reč varati, ali kako doskočiti tome da ne ostavite utisak da ste vi pogrešili, ili vas igrači testiraju po vašoj mimici govoru tela, oni tačno znaju, iskusni igrači, oni znaju koliko ste vi sigurni u neku odluku koju ste doneli, ili tako? Tako da, nije lako, ali s druge strane treba da budete spremni. Treba da budete spremni da kažete, ja ne vidim ništa loše u tome, jer mi nismo bezgrešni, ne postoji čovek koji je bezgrešan, ili tako? Pogotovo u poslu kojim se bavi da imate par stotina odluka koje donesete u toku utakmice i doneli ste nešto što nije, znate, ljudski. Mislim da je to jedna pozitivna stvar, da vi kažete, izvinjavam se čitavom stadionu i auditorijumu, pogrešio sam. I to će svako prihvatiti na jedan pozitivan način. A ne da idete da pogledate, ne, nisam pogrešio. A ispostavi se da ste pogrešili. Znači, vi niste napravili jednu grešku, vi ste napravili dve greške. Napravili ste jednu u toku utakmice i neko vam je dao da opet pogledate. E sad, opet otvaramo drugu stranu. Vi kad idete na taj on-field review, javnost odmah misli da odluka treba da se menja. Ne, ja idem da proverim svoju odluku i stojim iza nje. Ali svako ko koristi, opet dolazim na početak, zdrav razum. I ako ja odem sebe da iskontrolišem
i vidim razloge zašto treba da promenim odluku, pa normalno da ću je promenuti. Ne, neću biti tvrdoglav ili ne znam, ja što bi rekli sad dosledan, to nije doslednost, to je ludost. To je za mene ludost. Pa jedan od osnovnih razloga zašto je Premier Liga koristila VAR sistem na ovaj način je da ne bude preveliko gubljenje vremena. Ali oni su ljudi tamo navikli da se igra sa malim bojem prekrše, da se igra onako fizički dosta jak fudbal sa puno kontakta. I ideja vodilja je bila da nema tog gubljenja vremena u svoj toj priči. Sad, kad bi mi analizirali to vreme između razgovora sudije i video sudije i kad bi uzeli neko prosečno vreme između svih tih odluka, mislim da se više gubi vreme nego što se, da se primenjuje na onaj osnovni način. Pre svega bi imate, kad bi pogledali listu sudije u Engleskoj, mislim da je to ubedljivo najstarija lista u Evropi, sad da ne zalazimo na druge konfederacije. Sad, primenjivali ste jedan sistem suđenja bez video sudija 30 godina, je li tako? I sad vi posle 30 godina treba da implementirate nešto sasvim drugo i dobili ste te vodilje kojih treba da se držite. Polemike, očekivanja su u Premier Ligi bila sigurno velika što se tiče primene tog novog sistema. Pa onda kad su počeli da se poništavaju pogoci posle jednog, dva, tri santimetra, onda su bile reakcije suprotne, kao pa ovo nije humano, nije dobro za fudbal, mi ih očekujemo više golova. Pa ne, ali ako bi se mi... Fudbal je ranije bio pre 10 ili 20 godina vrlo konzervativan sport, je li tako? Pogotovo iz ovog sudijskog dela. Da. Uticaj medija koji ste vi doneli je sad transparentan. Znači, hteli mi to ili ne, transparentan je. I pre par godina sam rekao svojim kolegama da, a čujem da se to već počelo u Australiji primenjivati, možda da kao pilot projekat, da sudija dođe na stadionu, ima speaker i on objasni svoju odluku kao u američkom fudbalu. Znači, da li nas to čeka u narednom periodu koje dolazi, a to ćemo videti, ali sigurno će tu biti vremenom i uticaj javnosti, uticaj medija, uticaj klubova ili već kako, da se možda ide i u tom pravcu, da sudija objasni zašto nešto nije kaznio ili zašto je kaznio. Očekivanja su velika bila, počeli su da primenjuju taj sistem, vraćam se na to zašto je nešto poništeno posle 1, 2 ili 3 santimetra, ali u pravilima fudbalskih igra od samog početka je naglašeno da bilo koji deo ljudskog tela, sad da plastično objasnim, ako se utvrdi je kažnjivo i da je to kažnjivo radnje. A da nije ukada, može da, njime da se da go. Jasno. Tako da to je razjašnjeno od kad fudbal postoji. To mi je jasno. Kako je vaše mišljenje? Zanima me vaše mišljenje po tom pitanju, jer nikada, evo, fudbal se igra 150-200 godina, nikada se nisu poništavali golovi zbog 3 mm, 5 cm i tako dalje. Sada je to počelo da se dešava. Da li će ljudi voleti fudbal i dalje posle tih milimetara, centimetara? Pa mislim da treba vreme da, ipak da javnost i gledaoci ovo prihvate. Jer ja bih postavio sad kontrapitanja, gde je granica? Ako kažemo da je 5 cm, a što nije 6? A što nije 10? Što nije 1 cm, je li tako? Znači, to sad otvaramo pitanja koja ne znam gde ćemo da završimo. Tako da, kao ljubitelj fudbala, ja više volim da gledam fudbal sa što više pogodaka, je li tako? Ali, ako smo tražili tehnologiju, onda to moramo i da prihvatimo. Znači, sad ne možemo da budemo selektivni u svoj toj priči, pa da kažemo, pa da, odgovara mi, e sad, kad jednom delu javnosti ne odgovara zbog kluba koji podržava, pa nije korektno kao poništili su go zbog 2 mm ili 2 cm. Znači, mislim da tu treba podvući svakako liniju, jer bi otvorili onda zašto nije kazneni udarac ako je 5 cm van kaznenog prostora. Postavili smo liniju, tačno ogradu, šta je, gde je kazneni prostor. Zato tu ima puno stvari, ako je lopta izašla 2 cm, posle toga je postignut pogodak, je li tako? A mi taj pogodak moramo da poništimo. Ako se utvrdi da je to fakt da se nešto desilo, tako da tu sad
Tu je sad priča koja može da ide u nedogled i da se otvori jedna javna rasprava i ne znam kako će se ta javna rasprava završiti. Sa instrukcijama koju UEFA ima, ja sam ubeđen da tu intervencije ne bi bilo. Jer u zadnjem onom deliću sekunde se vidi da je navalni igrač malo dirao loptu pre njega, ali tu ima neko kontakta posle. Po prirodi pada od igrača koji se vidi da to nije toliko imalo uticaja na njegov pad. I onda vi to čekate, tu se igra i tu se igra i tu se igra. I onda posle toga se donese kazneni udarac. Tako da, nisam siguran da sudija, da je otišao da pogleda tu situaciju, da li bi promenuo ili ne bi promenuo. Ja ne kažem da je promena odluke nije tačna. Sa sudijske strane jeste. Sad sa fudbalske mi kad bi gledali, onda ima more situacije mnogo teže gde nema intervencije. A ovo je se, tu je sad najveći izazov u zadnjih 10 godina za UEFA je bio da bude uniformnost što se tiče kažnjavanja igrača na terenu, kažnjavanja prekršaja. E sad, ovde će biti veliki izazov i treba vreme da bi se tu negde izjednačilo, da tu bude, da bude neka najbliže ravnoj liniji oko intervencije, jel tako? Da za nešto očigledno ne intervenišemo, a za nešto gde ne treba mi intervenišemo. Nije lako svakako, jer igrači sad i kad počnu negde da slave, jel tako, i proslavljaju i navijači, jednim okom oni gledaju, znaju tu i gledaju sudija, jer sudija u svakako... Jer ako se uhvati za uvo, šta ćemo onda? I ako se ne... Jer, pazite, svaka situacija mora da se čekira i u principu i kad se postigne pogodak, zbog te jezičke barijere koju ja imam tamo sad trenutno, ja uvek mojim video sudijama kažem, pustit ću igrače da se raduju. Daću vam neku informaciju da li po nama nešto ima sumnjivo, ali tako? Ili asistent ili ja. Da li nešto po nama ima sumnjivo da bi mogli odmah taj detalj da iščekirate. On u principu mora čitavu akciju da iščekira. Ako njemu treba više vremena, tog momenta onda ja se uhvatim za uvo, jer sad već prošlo... Nemojte da se radujete. Ne, minut, dva i onda nema početnog udarca. Jer sad kako je počeo da se primenjuje taj video sistem, imate s druge strane gde su treneri, stručnjaci, igrači, analizatori pokušavali da doskoče tom sistemu, da se što pre nastavi igra, ali čim vi nastavite, to je gotovo, više nema vraćanja, sem kod nasilnog ponašanja. Da. Sem kod nasilnog ponašanja. Tako da, u principu, svakako, tu je sad malo kontra, jer pazite, ima situacije gde vama ne da ne liči da se nešto sporno desilo, ali ima da je onom build-upu tamo negde na sredini bio mali ofsajd. I vi nemate predstav... Sad igrači su totalno zatečeni. Znači, totalno zatečeni. Mi smo imali, da navedem primer, da imao sam u Kini situaciju gde jedan mlad kineski sudija, vrlo perspektivno je bio video sudija, i poništili smo dva gola jednom od najvećih klubova tamo. I oni su u 95. minutu postigli pogodak, za sve na stadionu čist. Ali ono, damo na nekom pasu, par sekundi pre toga, skroz u dubini ekipe koji su oni postigli pogodak, blizu centra igrališta, je bio mali ofsajd. Kad je postignut pogodak, ništa nije sporno. Tako. I sad, po nama ništa nije sporno. I sad, čim je on rekao, treba mi još vremena, jer to je drugi ili treći gol poništen tada bi. Mislim da je čak i treći. Sad, za nas je to ono onako bilo, sad nije u redu. I onda mi je rekao da u tom bilo I sad, ekipa koja treba da pobedi, 1-2. Što je opšte euforija, jer treći gol im poništavate. Duga lopta, igrač igra rukom i svirate kazneni udarac. Koji sad oni teško mogu da prihvate. Bez obzira na sve, to je 90 plus 7. To je teško mogu da prihvate u svoj toj, bez obzira koliko ste vi u pravu. Ili ja sam pre 10 sekundi trebao da pobedim, a sad ću da izgubim. Tako da, to su stvari koje, to je opet pričamo, fudbal je sklop emocija. I naš posao kojim se mi bavimo je sklop emocija, svakako.
I to je najteža i borba. Sad vi postignete nešto, ekipa kao ekipa, vi rezultirate i neki svoj rad koji ste vi imali tok utakmice i nešto je poništeno zbog nečeg kažnjivog, 2 cm, 5 cm. Sad psihički, ja pretpostavljam i tim igračima koji nama je mnogo teško, treba neki period da se oni tu negde vrate, da ne padne koncentracija, jer ima umore situacija gde oni u tih minut, dva, oni naprave neku kardinalnu grešku kao tim, jer još uvek su teško iz tog velike euforije doći odmah u balans, ili tako? I u ovim godinama sada nalazim se, ajde, ne baš u malim godinama, sam morao čak da menjam i svoju filozofiju kretanja i postavljanja u toku utakmice. I to sam vrlo brzo shvatio tamo, već posle prve utakmice, da moram da budem mnogo mobilniji, da neke situacije moram da rešavam sam, da moram da se postavljam na drugi način, da moram da imam drugi vid komunikacije, jer ta jezička barijera je u početku za mene bila onako ne baš prijatna. Počeo sam intenzivno da uzimam časove pre kraja ove sezone, tako da nemam nameru tu da stanem, ali tek sam video i uvideo tamo koliko je komunikacija izuzetno bitna u fudbalu, gde se vi borite sa vremenom, nažalost. To je nešto za mene, nisam mogao da. Jer nismo mi puno upoznati dok ne odemo tamo, ali tako? Tek kad se ode tamo, onda se vidi šta je društvo i šta je njihova kultura koja traje 2000 godina najmanje, ali tako? I koji ne države do tog nacionalnog identiteta i kulture i svega toga. I dok je prošao taj period adaptacije prvih par nedelja, oni kad vas dovedu i daju vam jedan fenomenalan ugovor, njihova očekivanja su velika. Vi ste došli tamo zbog nekog backupa što ste imali u prošlosti, je li tako? To što je bilo, to je bilo. To sklanjamo na stranu. Tako da je to velika zamka gde mi ulazimo u ovom poslu, gde se bavimo, kao nešto sam postigao, i sad na tome mogu da bitišem ili da živim na tim lovorikama. To ne postoji u ovom poslu kojem se bavimo. To ne postoji ni u fudbalu, ovakvom kakav je danas. To je možda moglo da postoji ranije, ali sad svakako ne. Tako da, planovi su vezani za tamo, koliko dugo ne znam. Sigurno još godinu dana. Rizik koji sam tada doneo je da ako donesem takvu odluku, a mislim da bi bio, ne mogu reći lud, ali ne baš normalan, da ne prihvatim takav ugovor da idem tamo. Ali sam bio svestan da propuštam ove godine evropsko prvenstvo. Ali pitanje je onda šta bi posle evropskog prvenstva. To je sad, danas, sutra ja punim 47 godina. Bez obzira što se fizički osjećam fenomenalno, ali to je opet, zašto mogu još da držim kvalitetan nivo suđenja i zašto se fizički dobro osjećam je nešto što sam radio decenijama od samog početka svoje karijere, jel tako? Jer vi kad počnete da ozbiljno trenirate za 35-6 godina, organizam to ne može da prepozna i onda ulazite u druge probleme. Tako da, fanatik sam uvijek bio, što se i sad dan dana, što se tiče samog treninga, pripreme, analize i svega toga, ništa se tu nije menjalo.